Evo, moje ime se pojavljuje uglavnom na onim rubrikama u novinama gde piše zabava. Nisam uspeo čak ni do kulture da se probijem, uglavnom posle svih ovih godina, ali samo pred izbore se ponekad probijem i malo na ove prednje strane. I verovatno će ovih dana da se pominje moje ime u kontekstu potpisa pod jednim pismom, recimo, ili proglasom, ne znam kako bi to nazvao, pa će se postaviti pitanje da li sam ja to pristao ili nisam. I bolje da ja to ispričam, jer kad ne prepričavaju, to obično nikad nije do sada izašlo na dobro. To je jedan proglas, rekao bi, koji je, kako sam ja čuo, koncipirala gospođa Vida Ognjenović. I još uvek na sreću u ovoj zemlji ima ljudi pod čije izjave se ja potpisujem, ne zagledajući suviše u pečate ili memorandume, ali nije to jedini razlog. Politikom se ne bavim već, ne mešam se u stvari u politiku već dugo, to će sad otprilike biti, da ne brojim godine, ali od kampanja jednog od bivših predsjednika koga smo zdušno podržavali, ako ništa drugo, zato što smo očekivali da će biti vaspitaniji, uglađeniji, šta god, simpatičniji od svog tadašnjeg protiv kandidata, a današnjeg, dobro, nije bitno. Ali uglavnom, taj se gest nije baš pokazao kao jako dobar i to predsjednikovanje na kraju krajeva i kombinovano sa rekao bi, kliničkom vezom sa svojim savjetnicima je dovelo u stvari do ovog sramnog cenzusa na koji je demokratija spala u čitavoj zemlji, ali ja sam se uglavnom iz toga povukao, pokrio sam se ušima i zbog te loše procene i nisam se pojavljivao nigde. To je, eto, razlog zašto se sad pojavljam ovako, sa ovom majicom koja je štampana za moju predizbornu kampanju u tiražu od jednog primerka, da objasnim neke stvari. Malo će priča biti zaobilazna, ali 98. sam svirao u Sarajevu, 998. ne bude zabune, ja sam mator, ali ipak ne toliko. I to je bio jedan poziv za mir i bio sam prvi koji je odavde otišao tamo, da sad ne pričam o tome, ali odlazeći tamo, činilo mi se da radim neku vrlo lepu stvar. Otišavši tamo, shvatio sam da ne radim lepu, nego radim neprocenjivu stvar. Za šta sam ovde, naravno, bio izložen svim mogućim uvredama i kad je na mene bacano na svo moguće medijsko drvlje i kamenje, ali sam s tim znao da izađem na kraj. Ja sam ovog s periferije na kraju krajeva i sa kakvim budalama znam da izađem na kraj na ovaj ili onaj način. Ali u jednom momentu to je postalo, kako bi rekli ovim rečnikom, eskaliralo je. Počeli su agresivniji malo napadi i jednom prilikom sam bio na ulici baš sa svojom srednjom ćerkom, bebom, kad je jedan potpuno nekontrolisani tip počeo nekim polualkoholičarskim, polušizofrenim glasom da viče, da psuje nešto i kažem, u nekim situacijama kad sam bio sam, ja bi to možda rešio neki drugi način, ovog puta sam bio s svojim detetom, koje je tad imalo 16 godina i bilo mi je vrlo kilavo da sad odlazim, da se pravim da ne primećujem to, nego su se vratio i onda smo to rešili. Mislim da je ovaj lik bio prilično zbunjen i shvatio da onda postoji serija i pevači psuju. A mislim, u svakom slučaju, da ne ulazimo u detalje, bio je lokalizovan kao i još neki slični pokušaj narednih dana. Međutim, ja sam saznao da to sve potiče od toga što je neposredno pre tih ispada mladi, upravo promovisani ministar informisanja se pojavio u jednoj vrlo gledanoj emisiji na tadašnjoj BK televiziji i nazvao me jeftinom fukarom koja je tamo išla da peva za one muslimane, mesto da peva za srpsku decu, što je bilo vrlo neukusno u najmanju ruku, jer naš čitav taj odlazak u Sarajevo je bio baš zamišljen kao pomoć svoj deci, sva tri entiteta u Bosni i Hercegovini koji su stradala, svoj deci koji su stradala od mina i nagaznih mina i bombi, kojima su bile nažalost potrebne proteze koje se zbog toga što klinci rastu menjaju svake godine i to je, izvinjam se, to je bio jedan, kako bih rekao, gest vrlo pažljivo određen, baš zato da ne bi došlo do ovakvih izjava, neumerenosti i tako dalje. U svakom slučaju, to je prošlo. To je, kako je vreme od onda prošlo, to je, kako je prošlo mladom ministru informisanja, kako je prošlo meni, to su naše priče. Međutim, i ta uspomena u svakom slučaju je punoletna. I devojčica koja je bila sa mnom na ulici je starija za
Toliko otprilike. Ona je mlada žena koja želi, mlada talentovana žena koja bi žela nešto doprinese gradu u kom je rođena i zemlji u kojoj živi sa svoje 2 završena fakulteta i koja je krenula da se bavi nekim javnim društvenim radom, kako bi rekli, to je vrlo blizu i uvek tesno povezano sa politikom. I bez želje da se mešam i u ove izbore, doživio sam pre neki dan da i nju, recimo, nešto vređaju i da i njoj prete nešto smrću i šta ja znam, isto onako šizofreni, primitivni, agresivni likovi kao onaj koji se meni obratio, samo generacijski pomereni za tu jednu generaciju. I interesantno, zanimljivo, opet posle izjave mladog ministra koji je umeđu vremenu postao, koji me nazvao jeftinom fukarom, ono vreme koji je umeđu vremenu postao skupa fukara i čak i sam otišao u Bosnu i vratio se doduše nešto brže nego što sam ja odande došao, ali u svakom slučaju to ponovo seme mržnje koje se seje i koje je u zemlji kao što je Vojvodina teško može da nikne. To je... Mislio sam da sam možda rekao nešto ozbiljnije nek što treba, pa su već intervenisali, ali toliko ipak, bez obzira na sve tehnološke napretke, još uvek nisu, to čekam tek negdje za 15 minuta. Ali u svakom slučaju, pomislio sam da je možda trenutak da se pojavim. Ja sam među ovima koji su potpisali ovo pismo, koji su isto tako verovatno, kao što će oni verovatno potpisati ovo što ja govorim, isto tako verovatno razočarani u sve što se desilo s naše strane, kao i ja, koji su verovatno davno izgustirali demokratsku stranu, koji nisu davno izgustirali demokratiju. Jer ovo što se sad dešava nije stvar opstanka demokratske stranke. Ovo je stvar opstanka demokratije. Ovo su čuvari vatre kojima treba pomoći. Imamo stranke koje su većinom nacionalističke ili nacionalne koje su preplašene suviše od nacionalističkih, pa se onda cepkaju još neke polunacionalne i mini-nacionalne i mikronacionalne i to dovodi do jednog cepkanja koje će nas sve rascepkati do kraja potpuno. Moj izborni program, dakle, sastoji se u tome. Iza mene ovdje nalazi se zgrada Banovine u Novom Sadu. Od mene desno, sad je kao turistički vodič, tu je počinjao Korzo otprilike novosadski, gde smo se mi nekad skupljali, naše generacije. Korzo je imao svoj red, evo, ima još neki koji znaju tu pesmu. I mi smo godinama, ako računam neke svoje godine od 15. do 22. kad sam gotovo svakodnevno bio na Korzu, svakog dana sedeli na ove štangle ispred Caringrada i tražili onu suvu grožicu sladoled od punča i nismo imali pojma šta ta bela zgrada znači, ko sedi u njoj. To je bila Banovina, to je bila zgrada koja je na svim razgledicama Novog Sada i to je bilo sve što smo mi o njoj znali. Ko se šunja po tih hodnicima i kakvi su tu lavirinti spletaka i interesa, uopšte nam nije padalo na pamet. To je ono što ja želim svojoj, sad već ne mogu da kažem deci, oni su malo zakačeni ovim potpunim međuvremenom razuma, ali moje 2 unuke žive dosta blizu odavde i s njihovog prozora, kad opadne lišće, može se vidjeti Banovina. I želim da one nikad nemaju pojma ko sedi u Banovini, ko se sve bavi politikom. To je otprilike da bude opet, da sad ne ispalim neki slogan i da u predizbornoj kampanji svaka reč, dobar dan, hvala lepo, svaka reč zvuči kao parola. Ja imam za to, kao što kažem, vrlo lične razloge i na kraju krajeva, za kraj ovog razgovora u velikom stilu, lepo ti piše tu sve.